Centriš se da preslušaš i tu. Ajmo od početka. Ajde. Hoćeš saslušat? Da, slušam. Nisu došli. Nisu mogli ispoštovat dva pištolja da nam pošli. Šta je ovo? Si ovo naručio? Da. Dobro, Mija, donijeću, rekli ste 100 puta. Dobro, donijeću ti, ako ne možeš. Kako ćeš stojat na za drugo viziju onda? No, onda ja zakucam MP300 do pot. A gledaju ko da sam luda, jer drugoga ne gledam. A rekla sam 500 puta da drugoga ne trebam. Za ljubav ja nemam dokaz, pa neka me zatvore. Sa tobom ne znam za po... Ne znam! Za najgore. Ja zbog tebe bi ruku na sebe, zbog tebe bi priznala. Viš kako nalagano to, ali ima autotune. Čuvam ovo te. Ja zbog tebe digla bi ruku na sebe, ti ćeš lagano. Zbog tebe bi priznala delo, tebi čuvam ovo telo. Takve oči, takvo telo, to je zločin, tera me na delo. Takve oči, takvo telo, to je zločin, tera me na delo. Takve oči, takvo telo, to je zločin, tera me na delo. Takve oči, takvo telo, to je zločin, tera me na delo. Kad ti si tu kao nema druge, ne znam. Kad nisi tu, mrak pod kožom, noć bez zvezda. Kad ti si tu, slobodna, sa tobom letim. Kad nisi tu, samo tebe želim. A gledaju ko da sam luda, jer drugoga ne gledam. Ma rekla sam 500 puta, da drugoga ne trebam. Za ljubav ja nemam dokaz, pa neka me zatvore. Sa tobom ne znam za poraz, spremna sam na najgore. Ja zbog tebe digla bi ruku na sebe, zbog tebe bi priznala delo, tebi čuvam ovo telo. Ja zbog tebe digla bi ruku na sebe, zbog tebe bi priznala delo, tebi čuvam ovo telo. Takve oči, 3 puta imaš. To je zločin, tera me na delo, takve oči, takvo telo. To je zločin, tera me na delo. Znači prvi put 4, drugi put 3. 3 puta imaš po 4 puta. Ujebot. Znači kad... Kraj pjesme. Kraj, ti završavaš pjesmu. Okej, a kad? Nakon ovog teksta? Nakon toga, da. Nakon ovog, kad ti si tu slobodna, sa tobom letim, kad nisi tu... I onda ja idem... Ajmo sad probat. Ajde još jednom saslušaj. Ne, vrati na početak i ajmo pjevat. A ovo je početak. Aj. Ja zbog tebe digla bi ruku na sebe, zbog tebe bi priznala delo, tebi čuvam ovo telo. Ja zbog tebe digla bi ruku na sebe, zbog tebe bi priznala delo, tebi čuvam ovo telo. Takve oči, takvo telo, to je zločin, tera me na delo. Takve oči, takvo telo, to je zločin, tera me na delo. Takve oči, takvo telo, to je zločin, tera me na delo. Takve oči, takvo telo, to je zločin, tera me na delo. Kad ti si tu, gnezdo trese, nebo gori. Kad nisi tu, dane brojim, ne postojim. Kad ti si tu, slojim zlato, dijamanti. Kad nisi tu, samo čekam da se vratiš. A gledaju ko da sam luda, jer drugoga ne gledam.
Ma rekao sam 500 puta da drugoga ne trebam. Za ljubav ja nemam dokaz, pa neka me zatvore. Sa tobom ne znam za poraz, spremna sam na najgore. Ja zbog tebe digla bi ruku na sebe, zbog tebe bi priznala delo. Tebi čuvam ovo telo, ja zbog tebe digla bi ruku na sebe, zbog tebe bi priznala delo. Tebi čuvam ovo telo, takve oči, takvo telo, to je zločin, tera me na delo. Takve oči, takvo telo, to je zločin, tera me na delo. Takve oči, takvo telo, to je zločin, tera me na delo. Takve oči, takvo telo, to je zločin, tera me na delo. Kad ti si tu kao nema druge, ne znam. Kad nisi tu, mrak pod kožom, noć bez zvezda. Kad ti si tu, slobodna, sa tobom letim. Kad nisi tu, samo tebe želim. A gledaju ko da sam luda, jer drugoga ne gledam. Ma rekla sam 500 puta da drugoga ne trebam. Za ljubav ja nemam dokaz, pa neka me zatvore. Sa tobom ne znam za poraz, spremna sam na najgore. Ja zbog tebe digla bi ruku na sebe, zbog tebe bi priznala delo. Tebi čuvam ovo telo, ja zbog tebe digla bi ruku na sebe, zbog tebe bi priznala delo. Tebi čuvam ovo telo, takve oči, takvo telo, to je zločin, tera me na delo. Takve oči, takvo telo, to je zločin, tera me na delo. Takve oči, takvo telo, to je zločin, tera me na delo. Takve oči, takvo telo, to je zločin, tera me na delo. Kraj. Jel možeš? Volja mogu. Ajde, preslušamo još. Evo, pojač. Martina i Mija. Mogu za 10 sekundi da čujem samo nešto? Samo mi da saslušamo, molim te. Samo 10 sekundi. Pa sad da stanemo pjesmu da ti damo da ti slušaš. Ne, sam mislio da se završi. Mo čekam da se vrati, a gledaju ko da sam luda, jer drugoga ne gledam. Ma rekla sam 500 puta da drugoga ne trebam. Za ljubav ja nemam dokaz, pa neka me zatvore. Sa tobom ne znam za poraz, spremna sam na najgore. Ja zbog tebe digla bi ruku na sebe, zbog tebe bi priznala delo. Tebi čuvam ovo telo, ja zbog tebe digla bi ruku na sebe, zbog tebe bi priznala delo. Tebi čuvam ovo telo, takve oči, takvo telo, to je zločin, tera me na delo. Takve oči, takvo telo, to je zločin, tera me na delo. Takve oči, takvo telo, to je zločin, tera me na delo. Takve oči, takvo telo, to je zločin, tera me na delo. Kad ti si tu, kao nema druge, ne znam. Kad nisi tu, mrak pod kožom, noć bez zvezda. Kad ti si tu, slobodna, sa tobom letim. Kad nisi tu, samo tebe želim. A gledaju ko da sam luda, jer drugoga ne gledam.
a rekla sam 500 puta da drugoga ne treba. Za ljubav ja nemam dokaz, pa neka me zatvore. Sa tobom ne znam za poraz, spremna sam na najgore. Ja zbog tebe digla bi ruku na sebe, zbog tebe bi priznala delo. Tebi čuvam ovo telo, ja zbog tebe digla bi ruku na sebe, zbog tebe bi priznala delo. Tebi čuvam ovo telo. Da, mi smo mogli dva plastična pištolja, onako dat koglo, ona, ko CZ. Nemoj da pipaš, uzmi svoje odijelo i nosi ga. Uglavnom, ti krećeš ovo pjevat. Otpjevaš dva puta i onda ti tiho pjevaj ovo, ja ću ovo 4 puta, ali ono, pomozi mi, uz mene budi. Onda ti opet ovo sve pjevaš i onda se vraćaš opet na ovo. Da. Opet dva puta, ja 4 puta ovo. I onda ideš ovo i ovo. I opet na isto se vratim i onda ti opet za kraj. I opet se vraćaš na ovo, ja zbog tebe. Da. I ja ovo za kraj i to je to. Ajde još jednom daćemo. Zločin te ramena delo. Te ramena delo. Kad ti si tu, grad se trese.